Gledaoci televizije Ljig i svi koji ćete pratiti ovu emisiju, upravo se nalazimo u onoj situaciji koju nazivaju slatke muke. Zašto? Po domaćinstvu sam Vesić Milomira, koga mnogi znaju kao Miš, čovjeka sa kojim mogu da pričam satima, ne samo ja. Da bude to veoma interesantno svim našim ljudima koji gledaju našu televiziju Ljig. Međutim, mi smo došli u porodicu Vesić da pričamo o nečemu što je porodična tradicija, maltene blizu 100 godina. Porodica Vesić je nadaleko čuvena sa svojim pčelama. A Miša će nam ispričati kako je to krenulo. A pored toga, pored pčela i svega toga, dotaćemo se još par zanimljivih tema. I budite sa nama, verujte, bit će to veoma interesantna priča. Pa Mišo, Vesići, kad krenuše sa pčelama? Pomaže Bog, dragi gledalci, pomaže Bog, dobri ljudi, dobrodošli u ovo domaćinstvo Vesić. Moj deda je pčelario, nažalost ja tog čoveka nisam upoznao, umro je mlad, 1940. neke godine. Moj otac, koji je završio zanat, stakloreda, stakloprusač, radio je u Beogradu, u Valjevu sam se rodio, a do 6. razreda sam živeo u Beogradu. Moj otac je nastavio stope svoga oca, u stvari moga dede, nekih 59. godine, sedeći on u parku na Tašmajdanu, crtao je crkvu Svetog Marka i tako je uradio. Ja sam, kad smo se vratili iz Beograda, zavoleo sam pčele, valjda to je tradicija, zavoleo sam te male, to kažu mnogo pametne insekte, znamo da nisu pametni, samo je nagon toliko kod njih, da mnogo vremena sam sa ocem provodio u pčelinjaku, kao dete od svojih 12-13 godina, učio od njega šta treba kojoj košnici, šta treba posvetiti, koliko posvetiti pažnje tim pčelama. Koliko god mi, ljudi, njima posvetimo pažnje, oni hiljadu puta više nama vrati. Vraćaju me kod svoje proizvode, leče ovaj narod koji, nažalost, uništava te pčele. Nesvesno mnogi voćari svojim prskanjem voćnjaka sami sebi štete, a i nama pčelarima, jer pčele su te koje oprašivaju, to svi znamo, koji daju život čoveku. Nažalost, sve manje je pčelarskih društava u ovoj mojoj Srbiji, sve manje ljudi, mladih, okreću se pčelarstvu. Sad je interesantno, zašto sam ja nastavio tu tradiciju? Ko će posle mene nastaviti tu tradiciju? Obično prelazi se sa oca na sina, pa opet sa oca na sina, pa sa mene je bilo na mog sina koji je prohodao pčelinjaku. Sva deta su prvo rekli tata, mama, deda, baba, a on je vikao čeja, čeja. Čela, zato što je kao mali, video smo ja i otac, to je njegov deda, Milan pčelinjaku, a i on trčao kao pčela, pa su ga izujedale te pčele. Kad je bio 5. i 6. razred osnovne škole, neko mali, a visok, on je hvatao roje. Interesantno. Evo vidite, dragi moji gledalci, moja ljubav je se nastavila sve više prema pčelama, jer nažalost, tog najmlađeg pčelara iz ove kuće, poslali smo u vojsku te 99. godine sa pesmom. Ja sam nekad svirao harmoniku, ispratio sam sina sa harmonikom. A vratili smo našeg pčelara, našeg vojnika, 31. jula 1999. godine u Kovčegu. Znači,
Porodica, tradicija, pčelara, sa mnom, u ovoj kući će se završiti. Mislim, to je mnogo bolno, ali... Tako je valjda sudbina. Da se vratimo sad izradi ovih košnica, koji je nagon, ljubav, da pravimo košnice u vidu zamkova, crkve i katedrale. Ova prva košnica, kao što vidite, to je crkva. Sve, direktno, koja, pitaću neko, koji je ti hram, koja je to crkva? Sve naše crkve su lepe, svi naši hramovi su lepi i to je jedan hram, jedna crkva iz ove naše lepe Srbije. Ovo drugo što vidite, malo, svo stakla, to je, ja i moj otac, pokušali smo da gledamo rad pčela, da uđemo u njihovu suštinu, da vidimo šta oni rade unutra. A raspored te male, a toliko pametne životinje, nažalost, samo kad bi ljudi toliko imali snage da rade kao oni, pa gde bi nam kraj bio. Ali, nažalost, pčela neće da je čovek gleda, pčela neće u staklu. Htela je da izađe na sve strane i počeli su da oblažu staklo voskom. Nažalost, da ne bi mučili pčele, mi smo iselili to društvo iz ove staklene košnice, i onda trenutno stoji samo za ukras. Ovu sljedeću košnicu što vidite, ona je rađena 1958. godine. To je radio moj otac. To je dvorac cara Selasija. On je dobio razglednicu. Pričao da je sa razglednice radio. Znači, dvorac cara Selasija je urađen 58. godine. A ovo sljedeću košnicu što vidite, to je mala naša Gračanica. Posjećena Gračanicu sa Kosova, ali nije autentična, ali ja sam nazvao Gračanica, to je moja Gračanica, ova ovdje u mom dvorištu. Ona je rađena nekih 2006. ili 2007. godine, ne znam tačno. Isto posjećao crkvu, znači našu Gračanicu. A zašto su u mom dvorištu sve te crkve, sve te katedrale, sve te zamkove, kao što ste vidjeti dalje? Pa ta mala pčela zaslužuje i više od te katedrale, više od te crkve. Ili mnogo, mnogo više ona zaslužuje, a mi mnogo malo daje. Kao što vidite dalje, sljedeća košnica je crkva Svetog Marka. To je ta košnica što je moj otac u Beogradu sedeo, parku, crtao i uradio 1959. godine. Sad ulazimo dalje do interesantnih ovih košnica, koje su malo nekako neobičnog oblika, a to su koševi iz Vodetice. Kao što vidite, ovaj koš, porodica Vesić, naša familija Vesić, imala je svoju vodenicu potočar, koja je normalno vekovima mlela, hranila ovaj narod, meli ljudi žito. Kako su počeli mlinovi na struju, kako je počelo sve drugo, pa je naš jade se zatrpo, zemljotres je uradio svoje i vodenica je nestala. Da ne bi taj koš propao, pao u zaborav, koje je odgajila toliko srpskih čeljadi, napravili smo košnicu, dali je život tom košu, kroz ujanje pčela, opet čujete vodenični kamen, opet ovaj naš srpski narod ima da se oslade, ima opet hranu. Idemo dalje, kad pogledamo, ova košnica koja je malo bolje pogledala, posjeća na neku zgradu ili na neki hram istočnih zemalja. Zašto istočnih zemalja? Zašto hram? Zašto tako daleko smo otišli možda do Kine? Pa ova mala pčela je na celom svetu ovdje.
Znači, gdje god krenete na zemaljskoj kugli, sretnite, naćete pčelu. Pa onda da bude tako u ovom malom našem dvorištu, građevine iz celog maltene sveta. Ako krenemo dalje, vidimo sad ovdje katedralu. To je katedrala iz Zagreba. I ona je rađena nekak 67. godine, isto moj otac radio, međutim, dosta ovih kosnica od 50 do 70, 80 godina je on radio. Moje je bilo samo na farbom, dok ovih posle 2000 te godine što su radili kosnice, zajedno smo radili. Ta katedrala iz Zagreba, autentična, isto rađena sa razglednice, ona je sa dva društva, po 24 rama dada blatova, to je negdje znači 48 ramova, što medišta, što plodišta. Ova sljedeća do nje je, posjeća vas na zamak, ona je engleski, skandinavskih zemalja. Ona je sa tri društva. Nekako što vidite, ima mnogo vrata, prozora. Trebalo je to sve ukopati, uraditi. Ja mislim da preko 360 tih prozora, prozorčića ima na ovoj košnici. Šta reći još o njoj? Svaka je lepa na svoj način. Svaka je draga na svoj način. Mnogi su pitali, gledajući košnice, dolazili su mnogo udruženja. Mnogi su pitali oca mog i mene da bi prodali koju košnicu. Ali to nema para, na primjer, da bi mogao da se odvoji on ili ja od nekog bijelog tog unikata, ne postoji pare da neko plati. Čak sam molio da uradimo neku košnicu, skoro smo imali sam prijatelja našeg, koji bi volio da ima u dvorištu. A mi kad bi opet uradili neku košnicu, ili kao uradit ćemo, vjerovatno, ne bi mogli da je ostranili iz ovog dvorišta. A idemo malo svoj dalje. Evo vidite, sad dolazimo do čoveka u dvorištu. Evo vidite čovek, sa koporanom, sa šajkačom, drži pluk. I to je košnica. To je košnica isto. Došli na ideju da u dvorištu uradimo čoveka, orača, da bude košnica. Da trebalo ići kroz šumu, naći odgovarajuće stablo koje će biti kao trup, pa onda noge, isto tako da bi se ukomponovalo, dobro, ruke su urađene i glava je rađena od cementa. Koliko puta kad smo završili tu košnicu ovako u dvorištu, uveče da li otac, da li ja, super bilo koji izađemo, pa se trgneš onako, pogledaš, čovjek stoji u dvorištu, znaš, pa bilo je iz početka malo nezgodno dok se čovjek nije naučio. I tako, kažeš mu uvjetno, dobrojte, kako si, oreš li, nastavimo dalje. Idemo dalje, vidite sad ovo, ova košnica je specifična, po svemu kao kupola, kao kljun neke avione ili nečega. Neko pogleda pa kaže, hej, Miško, šta će ti na džamija, kaže, među crkvama. Nažalost, ne zna, možda i liči na ta u suštini, to je kljun aviona. Koji ključi? Pa vidite, autentično, spomenik našem Pavloviću u Valjevu, našem heroju, koji je branio nebo ove male Srbije protiv toliko nadmoćnog neprijatelja, da bude malo, da ne kažem drugo. Dao je svoj život za ovu Srbiju. Valjevu mu je dignut spomenik u obliku njegovog kljuna aviona, koji je hladan. Pogledaš onaj kamen, pogledaš onaj kljun njegova aviona od metala, hladan. Nema života. Evo da smo radili takav isti spomenik, košnicu, na ovom dvorištu, čuje se avion, čuje se zujanje, čuje se njegov život u košnicu. Znači, kroz ovu košnicu vratili smo zvuk njegovog aviona,
njegovog herojskog držanja nad ovom nebom Srbije. Ne može da padne u zabor. Gledajući sve ove košnice, vidite, ima ih i klasičnih, Dana Blatovi košnica, jedan pčelinjar koji nekad imao do 197-8 društava. Nažalost, pre par godina bili smo ostali su 4-5 društva. Svaki avion koji je poletao iz Divaca da prska gubar, šume od gubara normalno, naletao je preko ove pčelinjaka, preko ove kuće. Pčele su uginule, otrovane. Koliko su Divci daleko te? Pa odavde nema 2,5 km. Pa onda smo krenuli iz početka. Ja i otac, sa ti 3-4 roja. Sad smo došli do 30 košnica. Velike su investicije, ne samo mene, nego svih pčelara, održati košnice. Godine su takve kako idu, pogotovo ovo je katastrofalno, ne samo za mene, nego uopšte za pčelarstvo širom ove naše Srbije, a možda i regiona. Od Bagrena niko ništa nije imao, lipa ništa, kiša, poplave. Čak mnogi su pčelari ostali bez svojih društava. Nažalost, niko da pita nijednog pčelara, ja pričam samo meni, pričam sad uopšte svima pčelarima koji će možda ti gledati ovu misiju. Ja verujem da i njih niko nije pitao da li pčele imaju dovoljno hrane, da će u stanju biti da prezime, kako se borimo finansijski da održimo ta društva. Ima ljudi koji imaju po 100, 200, 300. Vidjet ćemo, moramo se izboriti. Ili ja i otac smo pčelari. Pa neko će kazati, ej, pa stani Miško, svi smo pčelari. Da, ali iz ove kuće, kad su bile najbolje godine, najbolji prinose meda, nije se kilogram meda prodao. Neko će pitati kako, zašto, gde. Iz ove kuće se poklanjao med mnogima. Dođete, neko traži za lek, kilogram, dva, tri, pet. Kome da naplatiš, kako? E to sam ja, sam pčelar i on koji volimo rad pčela, volimo da imam pčele, a najmanje mi je stalo koliko će ta pčela proizvesti meda, da ću ja uzeti i koliko novca, to nas nije interesovalo uopšte, ni njega, ni mene, ni na stanju. To vidite i po ovim košnicama. Ili neko imati 10-15 ovakvih košnica koji samo stoje za ukras, od njih nemaš koristi, sem da gledaš pčelu kako izlazi od nje i da ti bude drago što u toj košnici stoji pčele imaju. E to je ta razlika između pčelarstva i meradarstva. Oni kojima je stalo, nemojte pogrešno, dragi kolega, da me razumete, ali oni koji idu na pašu, idu sve, znači, to ti je, idu za novcem, da se razume. Mnogih od njih ne interesuje da će pčela biti, da će vratiti kompletna društva sa ispaše, sa uljane repice ili sa suncokreta, bilo dakle. Meni je uvijek važno da ja imam jake košnice, dobru pčelu, zdravu pčelu. E sad, Božija je volja, koliko će ta pčela skupiti meda. To ti je tako od vajkada sa pčelarima. Tako je od vajkada u familiji Vesić. Jednostavno, to je jedna velika, velika ljubav. Da, e sad, ljubav, što? Malo predstav se dok tako teme, šta posle mene od oca na sina. I dugo sam razmišljao, šta radi svoj košnica? Kaže, moj otac je već 83 godine, Bog, hvala Bogu. Dobar iš uvijek, zdravo. Više živi 300 godina. Ali jednog dana će doći, i meni je 60, znači još koju godinu, nikad se ne zna koliko će ko biti, šta onda. Nema ko nastaviti tradiciju. Da padne te pčele, te košice u zaborav, neke su već, vidite, više od pola veka u upotrebi. Hvala Bogu, vidite i sami da kako izgledaju. Jer ja te košnice održavam svake 2-3 godine. Farba ponovo, menja se neki deo drveta koji je
propao, jer one su sve od drveta rađene. I onda sam došao na jednu ideju, na jedan zaključak, koji će biti veoma dobar i pametan, da ove košnice, pogotovo ove koje su specifične u svojoj izradi, pokloni crkvi, crkvama, manastirima, koji imaju svoje pčele, gde nikad, ja mislim ti monasi koji su u manastirima, koji imaju ljubav prema Bogu, imaju ljubav i prema pčeli, da ću nastaviti da održavaju te košnice. I meni je došlo tako da te svaku košnicu, kad ja budem, ako Bog da, što se kaže, doživio neku 80 godina ili bilo koliko. Staro svog oca. Da, normalno, da na svakoj košnici izgravira se čija je, ko je radio, kad, i da poklonim, ali ne jednom manastiru, ne jednoj crkvi, nego širom Srbije. Tako da ova tradicija pčelarstva Vesića nastavila bi se po manastirima Srbije, ove naše lepe Srbije. Mišo, ovo sve što si ispričao, divna je priča o pčelama koja je ispričao o svojoj porodici Vesić, o toj porodičnoj tradiciji. Ali ono, kad priča o svom sinu, kaže, ne daj Bože, nikome ne izgubi sina jedinca. Reci mi nešto. Da li su ti te pčele, ove tvoje koje se nalaze u dvorištu, bar malo pomogle da smanjiš tvoje bol? Bolno pitanje za oca. Za čoveka koji je bio uvek vesel, čoveka koji je svirao harmoniku, da se u ovom pčelinjaku, prezujenje pčela, čuo harmonika, čuo si kolubarski vez, čuo si užičke dvojnice, čuo si moravac, čuo si toliko lepih pesama, i to je jedno danas stalo. Tu harmoniku moju pratili su bubnjevi. Moj otac svirao bubnjevi. I to je stalo sve. Harmonika ćuti, bubnjevi ćute, a moje pčele zuje. Normalno. Čovjek treba psihički da bude jak. Čovjek treba da veruje u Boga, čovjek treba da veruje da će jednog dana, pričam o sebi, biti ponovo sa svojim sinom. Ponovo ćemo biti, treba verovati. Čovjek kad srce veruje, to će biti, a dotle, niko ne zna da će to biti sutra, da će to biti za 10 godina ili 300, ali jednog dana opet ću ja svirati harmoniku, a on svirati Boga. Mnogo je teško. Mnogo je teško to, a tako mora biti. Mišo, kompletna ova priča, vidiš i sam, nikoga ne može da ostane, da ostavi ravnodušnju. Ali vratio bi se, ne samo na tvoje pčole, vratio bi se na jednu izuzetno zanimljivu i poštenu porodicu Vesić. Zašto to kažem? Poštenu, to znaju tvoje komšije, prijatelji i mnogi ljudi u Srbiji i dalje. Ko je Vesić Milomir? Neću ja to pričati, nek pričaju drugi. Ali bili ste na neku po svemu neobični ljudi. Zašto? Vi ste pratili jednu običnu malu priču, a mi znamo hiljade takvih priča po Srbiji. E, ja sam ovo, imam ovo parče, ja se toga držim. Jednostavno, Vesić je bolepčan, ti si autolimar, a Ćala je imao pored tog, te divne priče sa pčelama, jednu još pasiju sa satovima.
Ispričaj nam malo o tome. Da vam kažem, ovaj moj otac je umetnik. Umetnik na staklu, umetnik na drvetu. Meni je ostalo da budem na neki umetnik u limu, oko kola. I to je umetnost, vratiti auto, položaj post udarstva, ne daj Bože nikom, ili napraviti neke auto iz svoje glave, kao što sam ja to već radio. Tamo nekih, ja nisam ni bio rođen, 53. godine, cara Uroša u Beogradu, kao mlad, moj otac, radio je ogledalo u to vreme Josipu Brozu Tita, njegov kabinet, a pošto je moj otac, nas ne Valjevac, pa ne može samo Jože da ima tako ogledalo, on uradi još jedno krijući i evo mene u kući ovde. Znači, 53. godine to rađeno gledalo, ali je u kabinet njemu i mi imamo. Ove satove ovde što vidite, vidjet ćete, to mu je postalo hobi. Ajde, uhvatila ga već godine, ne može da radi toliko od drvetu, košnice i to, to mu je velika ljubav. Onda je, nešto ga verovatno stalno podseća na nešto koje daje život. Sam taj sat, otkucaj sata i otkucaj srca. I on je lepo, polako počeo da skuplja satove, rastvori ih lepo u par parčiće, izbaci onu plastiku i sve ostalo i krene da pravi od drveta. Sat lepo napravi, sad je dosta ima 200 i nešto satova. Šta će mu dalje pasti na pamet da radi, to ću i ja vidjeti, sam ne znam nije. On uvijek ima neke takve lepe ideje. Mene malo posao više moju dole. A ne mogu da stignu, ali pratim ja njega malo u korak, tu što po tom pitanju. Stvarno, jedan otac za priču i za nezaborav, jel tako? Da, da. I za poštovanje. Otac, stvarno za poštovanje. Mišo, da li si mu ikad rekao, pazi, mi imamo, tvoja priča je atipična. Obično imamo tu priču sa sela, ljudi odlaze u grad. Tebe je otac doveo iz Beograda, bukvalno malo te ne sa Kalenog dana, u Lukavac. Da li si sinka naljutio zbog toga? Si rekao, Ćale, šta si mi to uradio? Rođen sam u Valjevu, ako sam rekao, dve godine sam imao kad sam odišao u Beograd. Svili smo Zvezdari, dete, šest, sedmi razred, osnovne škole, Beogradski Mangupić, onako, Vukovac, Lepetica. Dolaziš u selo Lukavac ovde, dolaziš među decu, koje su mirna, tiha. Drugi mentalitet je bio nas, dece u Beogradu, drugi ovde. Odme se to u školi videlo. Ja sam bio pun buva, te beogradski mangupčić, da kažemo tako. Plakao sam kad sam kretao iz Beograda. Plakao sam. Normalno, ko dete kaže otcu nešto bilo, čutiš, plaćeš, gutaš, ovako, suze idu. Verujte. Posle, u srednjoj škole već, pa već posle 5-6 godina, nikad i slovima, nikad se ne bi vratio sad da živim u Beogradu, ni onda, ni sad. Ipak, moje Valjevo, moje Valjevo, moj Kolubarski okrug je moj Kolubarski okrug, specifičan je ovaj grad, specifično je ovo celo naše podneblje, specifično su naše ljudi, mnogo dobri. Mnogo dobri, dragi, gostoprimljivi, znamo se svim Valjevci kakvi smo. Ponosni smo što smo Kolubarci. I ponosan sam što sam iz ovog kraja. I ne bi se vratio, brate moj, da živim u Beogradu. Ne potcenjujem Beograd, izvinite, ali mnogo je lepo Beograd. Ali mnogo je lepše od ovom mom selu. Jako je malo blato. Ali lepše. Kudi kamo lepše. E, Mišo, sam ti postavljam jedno pitanje, ali dobro razmisli. Znam, kad budu videli naši ljudi i, hvala Bogu, internet je čudo, znači, moći će da vide na svim kontinentima ove naše lepe zemlje, gde se nalazi naša mala Srbija. Neko će želiti voliti da ovo vidi živim okom. Kamera je kamera, divna je to stvar, divna je to. Kad najmanje neko smeta porodici Vesi da pogleda ovo sve u živu? Nikad. Svaki put
namernik, čistog srca, čiste duše, uvek je kapijala otvorena i ovaj dom je otvoren. Proletos imali smo u ovom našem domu ovde, u ovom našem dvorištu, mnogo, mnogo pčelara širom Srbije, Republike Srpske, čak nešto Rumuna, čak nešto iz Makedonije. Pčelarsko društvo iz Valjeva je organizovalo da dođu da vide ovo. Bilo je mnogo lepo. Videti ljude sa svih strana, slikati se s njima, razmeniti sa tim pčelarima iskustva. Svaki pčelar ima svoje iskustvo. Nažalost, samo sam imao jedan mali problem. Komšije su se počeli da uzvrte, ne znam šta je, pa između njega sebe su već pitali, je li telefon počeo zvoni, koji su ljudi, da li je Milan slučajno umro. Eto, malo ja se našali, ima pčelara, dosta dolazi, a hteo još nešto da vam kažem što sam zaboravio. Idem, stalno u aprilu sam gost u Kamenovom, Petrov sam na Mlavi, ima dosta prijatelja, dosta braće tamo, po Hristu, pčelara. Na najveći skup pčelara u Kamenovu, najveće selo je Kamenovo. Normalno, nema teorije da pčele košnice izložim tamo, nego sam slikao, stvarno tim velikim fotografijama sam slikao, slike odneo na panovima i pitali su novinari iz Rusije. I onda su se zainteresovali i zamolili što je u Moskvi sabirni centar fotografija košnica neobičnih izgleda, a oni kad su videli da ima tu 15-20 košnica takvih izgleda kao što ste već videli, zamolili su me da mogu dobiju te fotografije, normalno sa potpisom i sve, da bude u sabirnom centru u Moskvi. Ipak ova naša mala Srbija nije mala, velika je. Eto, i to se nalazi u sabirnom centru, u Moskvi su te fotografije. Znači, uvek su, svako je dobro došao u domu. Znači, Putin, namernik, nek dođe, ako nije Miša tu, tu je njegov otac ili žena, supruga, ili tako? Da, nema nikakve, uvek neko. Tu sam i ja stao, tu sam. Već čuo sam tu da sam u radnji, ovde sam možda malo širom ove naše Srbije, obiđem manastire neke, obiđem crkvu, pomoli sam malo Bogu, tako. Mislim da svi mi volimo da kažemo, e, mi smo neki vizionari, pa smo nešto primetili, videli, ali nekad i pogodim, je li tako? Čini mi se, bar ovog trenutka, možda kad čujem ovu svu tvoju priču, sa puno emocija, sve je bilo sa puno emocija, ja vidim da nije foliranje, da si iskren i pošten čovjek, možda bi nam bilo mnogo lepo, pre svega tebi, a lično i ja kad pravim ovu priču, da neki novi klinac, kad vidi ovo i kad čuje ovo, počne da pravi tako nešto slično, negde možda u Ljigu ili Belanovici. Znači što, ja bih bilo drago vidjeti mladog čoveka, ima mladih pčelara, ne mogu da kažem, imaju dobri mladih pčelara i kod nas ovde u okolini, ali još niko se nije odlučio da počne da pravi takvu košnicu. Verovatno bi mu pomogao, to je 1001%, pogotovo mladom čoveku, mladom dečaku, jer ja imam običaj sve da kažem, deca Srbije su moja deca. I uvek volim da pomognem deci. Pogotovo što je moje slučaje, znači, čuli su specifične, zato su deca Srbije moja deca. Znači, to je jedan otvoren poziv, slobodno, ima tu hiljadu stvari koje ne može stane ovu našu priču, šta, kako, gde i zbog čega, da tako više? Pa dobro, dobro, nećemo malo više, inače ovaj isti čovjek, ovo što vidite, poznat je od Toronta do Sidne. To je već neka druga priča za neko drugo vreme, srpskog ratnika, srpskih tradicija i tako. A to ćemo da napravimo na mestu i na prostoru koji ti izabereš. To ćemo lako, o tome pričat ćemo. I to je isto interesantna priča, jer to je priča, to čovjek ne može sam da kaže sad će biti ovo, sad će biti ono, bavit ću se tim i će biti ovakav ili onakav. To je samo jedno,
Božije propisa. I ništa više. Sve ko se radi, to je Božije propisa, sa verom u Boga, čovjek najteže trenutke u svom životu prebrodi kroz tu ljubav, kroz taj bol, u njemu se rađa nova ljubav. I ne daj Bože niko odusjeti to više, kroz bol se stvara ljubav. Mišo, život je čudo, sam znaš. Ali ja imam silnu želju, da li će nam se poklopiti te kockice, jer čini mi se da smo mi ispričali možda 1% priču Amelije Vesić. Nećemo završiti još, prije što završiš, kazat ću ti još neke par sitnica o sebi. Apsolutno. Na primjer ovako, moj život je nekako uvijek bio specifičan. I samo moje venčanje je specifično. Primjer, moj venčani kum koji me venčao u ovoj našoj lepoj maloj Mionici. Svi ga vi dobro znate. Milašin. Koji Milašin? Milorad Mandić Man. To je moj venčani kum. Eto, koji je... Koga smo se ja i on smo se upoznali u Kamenovu, preko ovih pčela. Upoznali smo se preko lova na Bakarnu lisicu. Što će neko pitati? Ček, stani Mišo, ti si pčelar, ti si lovac, ti si ovo. Ne, ljudi, ja nisam lovac. Ali toliko sam drag tim ljudima, na tim manifestacijama, da, ti kaže Miško, ti moraš da dođeš. Ti kao srpski vojvoda moraš iz Valjeva da prisustvuješ lovačkom udruženju Petrovcu na Mlavu, na lovu na Bakarnu lisicu. Šećer se nismo bili venčani. Onda, ova supruga crkvi i ovako uopšte, mislim, građanski jesmo, vidi ga, Milorad, kad smo se upoznali, to je, no još, 15. godina, poznatelje smrti, i ja smo, kažu, postali smo fenomeno i dobro, kao braće smo. I njima kažu, znaš šta, Mando, ti će za mi budeš kupca da me veća sa zokom u našoj vjenici. Znači, tako ti kažem, ti to je nešto što bi rekao sam Gospod Bog, spaja neke dobre ljude. Na neki način povezuje ovo našo srpstvo. On kao glumac, ja kao pčeler, kao radnik, ili onaj kao doktor. Specifični smo svi i na toj nekoj našoj Ravnoj Gori, 31. maja, zadnji vikend, kad dođu glumci autobusom, doktori, pravnici, ali gore smo svi braće. Zašto kažemo na Ravnoj Gori? Jer tako je to autentična planina koja je ostala netaknute prirode, gde čist Srbin osjeća da diše punim plućima. Eto ni sedmi autobus, dođe na Ravnu Goru, moj kum sa svojim glumcima, sa svojim drugarima, sa svojim prijateljima, sa našom braćom, što je sa mojim braćom. Tu se okrene po neko jagnje, neko prasence, malo gibanice, malo se zapeva, zasvira. Da je ovo naše zemlje lepo i sabi. I to je specifično. Sve oko, moj život je malo specifičan, tužan, radostan. Ali idemo dalje. Idemo dalje, Mišo. I evo, na kraju ja ću reći nešto i onda ću tebi ne dozvoliti, nego od srca poslušati šta ćeš mi reći kao neku poruku i povuku na sve ovo što pričamo. Kad neko kaže bogatstvo ili nešto, ja sam mnogo bogatiji čovjek od danas, ali to ne pričam zbog toga što tako mislim da treba kažem u kamere, pričam je to svaki dan. Ali upoznao sam još jednog divnog čovjeka, a ko to ne razume, nek ne razume šta ću mu ja, a oni koji razumeju, puno mi je srce zbog toga. Mišo, šta te provlači, mada si malo te ne sve to već ispričao, kao jedan light motiv koji te vuče i dalje naprijed. Teško pitanje sve. Ali mogu bi ti kazati jedan sad odgovor, da visi ko će ga kako razumjeti. A sad što ti me dobro. Nekih 2005.
na planini, na Ravnoj Gori, opet se da tako mora, tako, noć. Sedimo, braća, 20 godina do 80. I jedno starije čoveka stalno viku dok, dok, dok. I ja normalno pitam, čega je doktor? I oni malo se šale samo, kaže za one. A onda čovjek gleda ovako, pa mene postoje malo neprijatno i kaže, e, Mišo, sjedi, bato, te pitam nešto. Izvoli, doktore. Kaže, gledam te svo vreme. Znam ceo svoj slučaj. Sve znam. A ko ne zna, rekao bi da ti nikad u životu nemaš nijedan problem. Da ti samo ideš i pevaš. Kako si, kaže, uspeo? Kako si uspeo da prevaziđeš bol na kojoj se terapiješ, u kojoj se lekovi uzem? A on je sa VMA otišao u penziju kao neuropsihijatar. Ja se nasmijem na njega i kažem, doktore, sad ću vam kazati koji je moj moto, to tebi kažem. 24. mart počinje NATO agresija. Grmi, puca. 25. sam ja na granici, mrak, noć, kiša pada. Kapetan kaže, Dražin, ide u Vojvoda. Mog sina su zvali Dražin, zato što se valja, meni su zvali se neko radi što Vojvoda, nema veze. On je ustao, kaže, Matori, jesi uniformi? Ja sam kažem, jes. Znao sam da ćeš doći. Evo vidiš, doktore moj, sutra, 10 godina za 300, moj će sin reći, evo meni moga oca. Moto mog života je sad. Da udostojim sebe, kad dođe taj dan, da stanem pred Božji sud i da vidim svoga sina. Dvorištu, među ovim crkvama, katedralama, ja i moj pobratim Aleksandar Vučić, krajem 90. godina, pekli smo rakiju od suve šljive, on sa svojim ocem i svojim sinom, a ja sa svojim ocem i svojim sinom. Sedeli smo i maštali smo da će doći dan kad će ova Srbija krenuti u svetlu budućnost i hvala Bogu da ti dani su se ostvarili. Da će Bog da bude Srbija u svetlosti.